Poslednjih dana salona knjige i grafike u Pirotu, jeste li zadovoljni prodajom? Kakvi su vaši utisci? Zadovoljni, da, da. Posećenost je solidna, verovatno da je bilo škole, da bi bilo verovatno i bolja posećenost, bar školarci vole da kupuju, ali zadovoljni smo. Šta se najviše kupovalo kod vas? Uglavnom knjige za decu, mi uglavnom imamo i beletristiku, ali dosta i ovih istorijskih romana, slikovnica, uglavnom ceo asortiman je išao podjednako, tako da ne mogu baš sad nešto da izvojim kao posebno, ali recimo neka budu dečije izdanje. I na kraju, možemo li vas očekivati iduće godine? Naravno, naravno, ovde smo uvek.